pa to je nedopustivo. Dobro, dođi da se mazi. Dobro. Pa šta to? Kako ti je sad pojeća? Kako te ne bude da pravi? Ponoć ćeš ti opet da se nerviraš i ja ću i dalje da pojeća. Baš mi se sviđa kad imaš tu čokicu na licu. Neće tako više, ne sme. Čuo sam sa predstavnicom univerziteta u Nome Sadu. Doći će i oni danas. I ne samo oni, doći iz Kragujevca, Niša, iz manjih gradova. Pa da pozovem ja onda i moj papu iz Aranđelovca. Ima ono vremena da uhvati autobus nikakav. Sofija, ovo mi je mnogo važno. Jesi li ozmeni ili nisi? A jesam, ljubavi jesam. Što je priča moguće? Dobar dan. Ja, pa bolje pitanje od vas dvoje ovde, ne treba da se ne predavaju. Ja sam ti gospođo, znate, ovih dana se bojimo za slobodu medija. A kako se to borite, jezicima? Ne. Svi su postavili pitanja o regularnosti tendera i državne firme, preduzeći, da su otkazili vremena. A svi oni koji su postavili pitanja, oni su također dobili otkazili vremena. Da, isto. Pa mi smo mislili da možda vi možete da nam povedate. Ja. Da, vi. A kako to? Pa ne smudite gospodina Sretana da napiše članak na nas. Kastiš. On je to već uradio. Kako? Čitaj. Rokovi studenti ponovo štrajkuju. Čitaj. Juče se ispred zgrade vlada okupilo par stotina studenata da pruži podršku novinarima kojima je smanjena plata. Zbog kako urednici tih medija kažu izvršavanje zadatka na svoju ruku. Par stotina! Dobro je, polako, smiri se. Sad je ovom narodu potrebno još nemjera i huliganskih provokacija. Svako mora da prihvati svoju odgovornost za neprimereno ponašanje. Čemu onda podršku onima koji su radili mimo svojih radnih obaveza? Postavlja se pitanje ko će to da plati? I ko to u ovim kriznim vremenima radi nešto za što neće biti plaća? Verovatno blesav, lud ili ipak plaća. Ostaje da nagađam. A do tada ću ih na ličnu odgovornost zvati prostim jezikom, jer bolje ne zaslužuju strani plaćac. Ja strani plaćam! Ja! Dobro, smiri se tako već nije. Ko je? Ja potreboveš plajac. Ko je pisao ovo? Neki M.A. Ja vidi ga, krije se za necijala, pigme izgleda. Gospođo, ja sam mislim da možete pomoći sada posle ovog i da možete ne želim pomoći da vam. Ja vas podržavam, od toga nemate ništa. Borite se koliko možete. Hvala, gospođo. Idemo. A ručak? Postanite na ručku. A tata? Otišao je po recept za mamu, sad će ovo. Ma ne to. Kažeš podržavaš. A dobro znaš da se sretnem kunom Mačića. Jer vidiš šta piše o nama koji mislimo da mediji trebaju da imaju na drugo mesto u ovoj zemlji. Vidi, Sreten je jedno mene ubedio u nešto i to mu nije bilo dobro. Sad hoće da ubedi sve u nešto u što ni on sam ne veruje. Ali znaš ga, takav, a znam. I moramo da krenemo. A ručak pa ništa niste rekli. Nemamo vremena sada, treba začekamo ove iz Niša, Kragujevca i Novog Sada. Pa dijeta, mama. Daću ja tebi dijetu, kad god je pasul za ručak, ti si na dijeti. Nije! Doviđenja. Ajde, čuvam. Ćao, mama. Ćao. Mico! Micika! Mirice! Šta se dereš, kusa? Bre, Mirice, srećo, pa zašto cijela kuća miriše u zapušku crilu? Pa zato što kao i svaki pravi Srbin voliš jaku zatušku. Ale voli, Mirice, volim, ali zašto danas? Čuti, šta je danas? Da nije neki post, pa mogu si da me podsjetiš da napravim prebranac, pa ne moraju uvek svoje rebro u pasu. Pa rekao sam ti danas kad dolazi on! Pa zar si zaboravio? Ko taj beš? Ti ćeš mene pomašati. Za ova 3 mjeseca koliko ga čekam, ti si svači danas našla pasulja. Ajde vidi, naruči neku italijansku, samo da se uvede. Ne pada mi na pamet. Dušo, trudila si se. Ali samo danas. Znaš da ne smije da mi propadne ovaj sastav. Što ga ti lepo nisi vodio u neki restoran pa da jedete ko ljudi šta hoćete? Gospoda. Nemam privatno sam. Zamisli da nas vidje zajedno. Ja, urednik dnevnih novina TV Lice, a on čovek iz vlade. Meni. Onda zovi pa naruči. Nije valjda već stiga. Ajde, molim te,
Samo da se... 5 minuta. Samo i tebe. Sigurno je sada konačno zabavno. Možda će mi čovjek drugo. Nadam se da ti neće biti problem, sad će on. A Sofija? Da li je ona tu? Sofija ode sa dečkom. Nisam znao da ima dečka. Da, verovatno već znaš. Vini, molim te, ja moram da idem, molim te. Kako? Milorad Arsenij. Izvinjavam se! Aj, ti si, ja sam žena. Nego, treba da dođe gospodin Balaban. Ej, evo ti ovdje na stolu koverta za ono od juče. Danas ideš ponovno. Nadam se, šefe, da vam se svidio članak od juče. Sve što je protiv tih kvazi-revolucionara je to kraj kucu na ulici. I bore se za moja prava. Ej, moja novinarska prava. Gotovo ću da pišem u njima. Propali studenti. Pa šta imali da ideš najko? Jesam ja novinar? Jesam, imam li pravo da pišem šta hoću? Da, bome imam. Pa šta će onda oni da mi štrajkuju i tražu popularnost? Treba ide ja staviti sve na svoje mjesto. Kratko, jesam. Dobro je to bilo, bravo. Danas ideš ponovno. Ja sam mislio, šefe, ako vam se sve to svidelo, možda da popričamo o ugovoru. Već 6 mjeseci sam praktikant, mislim da sam dovoljno naučio. Dovoljno nauči, a? Stvarno se ne bojim. Nikad nije dovoljno u ovom poslu, zapamti. Jel bio pre tebe Ilija praktikant 5? Jest. I šta je s njim? Radi na sajtu i prevodi vesti. Radi na sajtu i prevodi samo. Prevodi vijesti u vest. Bio pre tebe Ilija praktikant 8. I on je, da bome kao i ti, mislio da je sve naučio i gdje je sad? U kladionici, kuće iz Kecovicu. Viš kako znaš i sam? Ne. Uzmi slobodno ovih 300 dinara i 300 dinara. Ako misliš da je 300 dinara za članak malo, ja stvarno nemam ništa protiv. Ne, možda si rešio da mi izdaš. Da ideš na proteste večeras. To je tvoje pravo, ja tu ništa ne mogu. Ako već misliš da si dovoljno naučio... Ne mislim. Molim. Ne mislim da se naučio. Dobro, bre, hoće tvoj taj balon danas da dolazi ili ne? Nije balva, nego balaban. Je neki trupac. Zovi naručitelj njemačku za 4 osobe brzo. A ti, budi uljudna kad dođe. Znaš da mi je on jedina šansa da dovede Mašiću u emisiju. I reci Sofiji da ne spominje na te studente. Sofija je otišla sa Dejanom da organizuju proteste. Kojim Dejanom? Kakve proteste? Studentske. Dejan joj je dečko već nekoliko mjeseci tata. Naručeno, kažete Dejan Drakulić, predstavnik studenta univerziteta u Beogradu. A nije valjda on. Ko bre Dejan i koji Drakula, o čemu se ovdje radi? Pošto njeni zanimaju samo čitanost, gledanost, ništa ne primećuje što se dešava u ovoj kući. Čerka ti se zabavlja već nekoliko mjeseci sa dečkom koji se zove Dejan. Otišli su da dočekaju goste iz Novog Sada, Niša, Podgorica, šta ti ja znam. I bit će ih mnogo više nego ima. Zadovoljan? Ovo se ne dešava. Ajde, recite mi da se ovo ne dešava. Znam ja šefe tog Drakulića. No uvek je bio u centru. Nakazit ću ga u članku za sutra. Slušaj me, Milorad Arsenić. Slušam šefe. Jesi li spreman da postaneš novinar istraživač? Jesam šefe, slušam. Ide za Novi Sad. Idem. Za Novi Sad, čuješ? Čujem šefe, ali ne razumijem šta će tamo. I on hoće. A nisi li svestan da pojma ne? Ideš za Novi Sad i to na mjesto gdje je najveći protok ljudi, a to je stanica, autobuska, železnička stanica. Tu će biti najveći protok ljudi, ali i informacije. Znači, ideš tamo, ispitaš sve koje možeš i pa. Znači, ko je, šta je, gdje putuje, ponavljaj.
Zašto za Beograd? Ovo je pre. Šta misle o protestima, da li su oni potrebni, znači sve. A kako šefi ispitujem ljude? Pa nisam ja policajac. Kako? Pa samo policija ispituje narod. A šta je s novinarima? Da li mi postavljamo neka pitanja? Jesi li ti novinar? Jesam. Nisi, Arseniću, nisi. Nisi ni više od pišljivog novinara. A sad malo ništa ne razumijem. Kako onda ispitam sad taj narod kad nisam ni novinar? Kao građanin Republike Srbije, kao radoznani građanin, kakvi samo Srbi mogu biti, koji nema svoje mišljenje i želi da ga sagradi na mišljenjima drugih ljudi koji su uveći. Kako ćeš, Milorade, da ispitaš situaciju? Jesi li spreman na to da jedno malo minijaturno istraživačko novinarstvo? Jesam. Znači prvo, obući ćeš se normalno. Majica, buks, maganke, ništa, košulje, nikakvu kravatu. Znači, ideš na stanicu u Novom Sadu, čuo si danas, oni stižu tako da moraš da požuri. Ideš tamo, ispitaš sve koje možeš i pamtiš. Znači, rekao sam, ko je, šta je, gde putuje? Slušaj dobro. Zašto za Beograd? Nemoj da pričaš samo sa onima koji pričaju o protestima. Pričaj sa svima, tipa seljaci, kakav je prihod žitarica ove godine, muzičari, Exit ili Guča, sport, da ne nabrajam, a da si razumeo do sada. Naravno. Kuda? Za Novi Sad. Šta radiš na stanici? Prikupljam podatke za novinu. Sunce ti, šta radiš na stanici ako to neko pita? Pričat ćeš ljudima, pitat ćeš ih gde će, pitat će oni tebe, razgovor, dijalog, šta se radi u takvoj situaciji? Nema tu pa, ništa pa, nema zamuckivanja, nema odugovlačenja. Ti si tamo na stanici i sad čekaš pošiljku iz Budimpešte. Voz je imao udes kod Čantavira i ti sad čekaš. Nije valjda već snimati. Suvi možeš slobodno da se obrišeš, sve informacije držiš ovde, Miću, ovde, Milorade. Jesi li spreman na poziv? Brata! Po povratu zvratiš u obrad. I dođeš ovdje pre nego što ja gospodinu predstavljam. Piši kako je da ne trošimo nekako. Dobar dan, gospodine Balaba! Evo, izvolite se. To je bio moj praktikant, znate. Divan mladić, vredan, samostalan. Da znate samo kakvu ideju on ima. Takvi su vrlo opasni. Nego recite mi, što ćete da popijete? Šta nudite? Domaća ljuta, viski, konjak, pelin loza, šta govori? Pa može onda jedna ljudi. Pa domaće, tako? Molite, može li za Petra ima kapica? Stojac i os, vodobar. Ne radimo danas. Kakvu kapu pijete? Gorku, bez šećera. Imaš sreće, ti sam dobro raspoložen. Stiže gorka da gorčane. Eto, sad će i kapica, a do tada da nazdravimo. Nego, kako ste vi imali posla? Pa, ima tu i tamo na terasi. Pa da, nema. Mora da se radi, mora. Nego, znate kako, ja sam vas pozvao, u stvari, zbog gospodina Mašića. Znate, želeo bih da mi gostuje u emisiji, pa, samo jedno pismo možete da mu dostavite, znate. Ali lično. Pa vidjet ćemo na tu guži mogu li nam. Pa da, kandidat je za ministra, nije mala stvar. Znate, ja baš zbog toga i hoću da mi gostuje. Odlično odradio posao u prethodnom. Odlično. Jasno. Pa nema, to su ti ljudi, mladi, sveža krv, što kažu, energija. Evo i kartica je stigla. Izvolite. Odlična. Šta kažete kapu vidite? Se ja ne moram, možda će mi još nešto kuvano ovdje.
najviše volim. Sam ga ja od 2 nedelje, a ovo je odlično. Evo je italijanska. Samo da popijete pa možemo za sto. Mislim da bi mu više prijao pasu. A ne, pravo je da je to odlično miris. Odnesi nam ovo i donesi nam tvoj specijalitet. Jeste li popili Bože moj? Znate kakav pasom je? S suvim rebrima. Oduševiće, da. Evo izvolim. Evo ga. Stiže. Samo ja tu sam ja, samo mislim. Čime se bavi? Pa ja sam farmaceut, znaš se radim u laboratoriju i pravim kreme. Pekarka? To je sjajno. Nema neka krema. Kosu možda? Evo i mene. Ovo ja sam mislila možda možemo i taj problem da rešimo. A kakav problem? Ma problem, ima problem sa kosom, ja sam samo pontila kremu za njegovu ćelu. Milice! Znate, stalo se ovako šalim, samo vi sipajte. Recite mi, kad je ovako, mislim, Uživo. Poličan? Mlad? Baš kako treba. znate, ja sam mislio gospodin Mažić. Dobar je, znači, srati nekako mene. I takako sam. Nekad italijanski. Pa nema, vidi se to odmah, kad se samo se, šta je pričao na mitingu pred 2 godine, kao juče da je bilo. Tek treba da uradi ono što je obično. Nego, Recite mi, sad kad ponovo bude ministar, kakav će onda biti suradnja? Mislim, da li je bolje da insistiram na intervju pre ili ipak da sačekam? Znate, meni bi više odgovaralo pre. Mislim, da bi mu podiglo reputaciju, a i narod bi uživao. Šta vi mislite? Znate da se ne lažemo. Vi ste ipak manje televizija. A zna se da on stalno gostuje. Ne znam koliko će imati vremena za vas. Ja mogu dati sve od sebe da pokušam. Ali i ostali se javljaju i zovu. Koliko će imati vremena za vas. znate što sam ja mislio? Ja sam mislio samo jedno pismo možete da mu dostavite i kažete onako je te šeretski, da jedan vašim prijateljima pismo i mogu. Evo, samo ćete mu ovo predati, ja se nadam nešto pre. Biće gotovo, to još danas. Danas! Pa si uvijek čula vicu, danas! Evo, uzmite onda ovo pismo, sad bar znam da je u sigurnu. Hvala. Nego, nije mi zapravo baš kako treba. Nije. Daj, vi stvar, nećemo bar da ga dođe ga, evo otvorimo pismo. Evo sad je zatvoreno. Pa i nešto mi je lagano, je. I ovo bila poveda. Bojim se neko ne pročita nešto. Mislim. Pa da nisam bio suviše kratak. Novčanik, Sreteno, novčanik. Evo mene za 5 minuta samo jedan. To malo podebdam. To vam je neka posebna vrsta. Stvarno? Kako vi to izdržavate? Kako mislite? Očigledno da vas ne gleda više kao pre. Na njega sada postoje i prioriteti. On izgleda zaboravio. Pa da ima kroz sebe. Hvala na komplimentu, ako je to bio kompliment. Naravno da je. Pa pogledajte sve ovo fantastično, kuvate. Kuća mi u besprekornom stanju. Mogu da se kladim da ništa on ne čisti. Ne pamtim kad je uzeo usisivač u ruku. Pa baš ja vama to ne pričam. Da li je vas skoro užu ruku?
Molim, kako da razgovaram sada? Najiskrenije, znate, vidio sam ja vas po kavi kako šetate. Devojka od 23 studentkinja, da pobudi na velikom gradu, zanosno hod, kosa na večnu noge, kao kod gazele. Gospodine, molim vas! I ti zubi, beli kao biseri, telo vrteno, jednake kao jasni. A tek oči kao tele. Baš dobro, hvala! Da sam me živjela da postane životinjsko carstvo. Grešite. Znači, videli krajno Čuti bre. Gospode, Bože, molim vas, smirite se. Šta vi mislite, ko sam ja? Da sam ja ona devojčica sponzoruša što gleda samo svoje interese. Da sam laka ženska. Grdno ste se prevarili. Ne, ja ne verujem u ovakvu žensku. Ja verujem samo u iskusne muškarci. Znate li vi šta ja mislim o onim devojkama koje odu do splavaju i upoznaju određeni muškarci i s njim, jel da? Odu malo hodi. Ja se ja ne namučim ništa ulama od 12, 15 i više centimetara i vidite tamo pola sata, polome. Što ko su otišli do Skadarli? Na kraju dođe muškarci. Provozaju kolima. Znate li šta me treba pomisliti? Hvala Bogu, sad ću da si izgled. Kažem mi. Hvala Bogu. Gospode, smirite se, molim vas, ovo je predaleko. Predaleko. Ja sam udarna žena, vi se nalazite u mojoj kući, u kući moga muža. Ovo nisam doživjela sam nikad u životu. Tu trskost, taj bezobrazluk. Ne. Nisam mislio ništa loše, naravno. Samo sam htio da vam predočim što osjećam prema vama. Znate, kad vidim tako kompletnu ženu oputim na neki životinjski napad, ne mogu. Morat ćete. Ali se budem pomogla srediti, moći ću samo zbog vas. Ne morate vi ništa zbog mene, hvala. Moram, to jače od mene. Baš me krivo. Radite vas dvojica šta vam je volja. Sedite tu, sačekajte ga, uzmite to prokleto pismo i idite. Gde je obiše? Kao da je obišao do Narodne banje. Šta radite u vladi? Kako da vam objasnim sad? Od mene se očekuje da sam tu kad je najposretnije. Znači kad su najveći prijemi, sastanci. Šta ne znam. I koliko dugo ste na toj poziciji? 22 godine. 22 godine? Letelo se znači. Recite, ja sam otvorio vrata mnogim značajnim. Kako ste im to otvorili, kolike debljine je taj kovrat morao da bude? Rukama. Molim? Rukama. Ma on je ladno portir! Pa ti si ladno portir! Ne bih ja baš to tako nazvao. Nego kako? Vrata, doma, čuvar, ladno portir! Jo, sretne, to je njegov čovek iz vlade. Pa ja mislila savjetnik, sad ih je ko puzih pasa sve sami doktor. A ono, portir! Nemojte tako. Moj sretni, na koje si ti grane pao? Ovo je čovek koji će njemu da reši probleme. Znate li koliko se ja ljudi pomogao i učinio? Nemojte. Šta nemoj? Šta nemoj? Danas, kažem, 3 meseca čeka sastanak sa vama. 3 meseca? Pa japanskog cara ne bi toliko čekao. Možda ste vi u pravu, on je čovek car. Dosađuje se sigurno, ali evo ja. Pa ja već i sutra imam ručak i večeru planiram. Bolje razmislim, posljednje 2 nedelje, samo vikendom učam. Vi se hvalite ti. Pa štamparija ne može da odštampa koverti koliko vi dobijete. Evo i mene.
biti. Mislim da se već ugrelo, zar ne, gospodine Balabar? Da. Znate, ručak je bio divan, ali ja imam puno obaveza. No, verujte, hladno je se. Verujem, zaista. Nadam se da ćemo dalje da se nađemo. I želim vam i divna. Doviđenja. Doviđenja. A? Šta kažeš? Nema reči. Pa to ti kažem, kakav gospodin. Gospodin? Tebi je ovo gospodin? Najavljuješ mi ga kao čoveka iz vlade, dovodiš mi običnog portira. A što? Što portiri nisu ljudi? Zašto oni ne mogu biti gospodin? Mogu, Srete, ne mogu, ali da li je tebi gospodin čovek koji se tvojoj ženi u tvojoj rođenoj kući, još gore u kući i mog muža, Da li je tebi to gospodin? Ostavio si me ovdje samo nezaštićenu, a mogu da me napastuje. Šta ti je ne bio nikad? Ne bio nikad, nisi bio pravo, Srete, ne znaš, ali barem je za jedno bio pravo. Više voliš tog Mačića nego mene. Ovdje šta ti je, smiri se. Molim te, samo trenutak čuti bolje za oboje. Ali... Samo trenutak. A znaš šta je jutros bilo u Bolani? Ja išao mali po lekove i sad guža tamo puno ljudi i nekako ženi se složilo i ovdje padnu, znaš. I baba neka uleće kod doktorki i kaže, aha, vi ovdje pijete kafe, a vamo žena kolibri. Razumete na kolibra? Razumem, nisam retardiran. Bože, dokle je ovo otišlo. Moje visoko obrazovanih ljudi u kući. Njemu život zavisi od običnog portira. Vrižaš mi dve inteligenciju. Dosta je što pravim one kreme i gledam kome ću da ih prodam. Ne moram i ovo da slušam. Ovo ti je ono kao spas, inače svašta. Ajde da čuješ šta ću nas. Sve kućno. Referiship! Stanice je bili preći ljudi, baš kao što ste rekli. Pa, stanice. Ispitao sam što sam neki ljudi mogli. Ajde. Većina njih ide za Beograd na proteste. Mnogo su kini na sve što se dešava u vezi sa novinarima i situacijom u zemlji uopšte. Jedino je jedan deda vikao kako su dobili ono što su zaslužili. Ali je taj isti deda rekao kako je Prino Žitarica mnogo bolje u posljednje 2 godine, predsjednik mnogo popularniji, što je logično jer sam ja bio u Novom Sadu. Jedino dedi sa Gučom ništa ne može da se poredi. Deda. Kakav deda? Bio tu neki klinac sa tatom, drži fudbalsku loptu, može tu za Beograd na probu u futbol rad. To bi u bilo to, sve to je više imate na ovim papirima. Dobro. A jesi li bio na protestu? Jesam. Realna procena oko 6.000 ljudi. To je, da. Skupili su se fino sa svih strana pomalo i jesu ti govori. Znam da ste mi rekli da napišemo članke, ali verujte mi da nisam stigao. Samo sam napisao ovo za protest. Daj da čujem, to je svakako meni ovako ne. Čekaj. Hoćeš. Ko su oni? I ko smo mi kada gledamo u njih nevažno? Šta žele? I šta mi želimo kada im ovo dopuštamo? Koliko ih je? Uvek će ih biti malo jer su u dušama prazni. Oni su pretnja, nered i nemir. Oni žele uz pretnju, nered i nemir. Biće na ulicama dokle god budu imali koristi od toga. Zato ih zanemarimo, okrenimo se važnim stvarima. Mislim, treba to da se doradi dopuni. Jebote, ko da sluša Macu Stojanović? Pa dobro, nosi ti glagala, ovaj čovjek da te pita, nosi. Sve mora Sara, mišljenja. Mnogo si prenesli. No, ne bi me čudilo da su ti izvalili na Novom Sadu. Ajde, života ti reci, jesu li ti izvalili? Nema šanse, šest. Sve je bilo kao što ste rekli. Ja čekam poštu iz Budimpešte, vozi im ulicu Čantarija, ma nema šanse, kaže. Dobro, ajde. Sjeti da napišemo to pa trofi. Piši to, doktore, Exit ili Guč. Na osnovu 1000 ispitanika utvrđeno je da je Exit mnogo više
kuća za nešto starije ljubitelje zabave. Svega njih 34% kaže da je kuća popularnija, a od toga 6% ženskog roda. Piši šta mi gledam. Istraživanje je također pokazalo da svega 12% posjećuje jedan i drugi festival više nego prethodne 2 godine. Viš kako se napravi istraživanje, sve u procentu. Bravo. Piši dalje. Zvezda ili Partizan dobijaju pojačanje svoga. Dobro, aj to ćemo urediš. Kupi to ja. Nešto kultura. A koja kultura ko to čita? Tu su neke fotografije. Ovo je sa protesta. Ovo od pre par godina. Jedino što se možda neće svidjeti, vama se nalazi vaša Sofija. Evo pogledajte. Sve vreme su bili u prvim redovima, tako da ih nije bilo teško sliti. Dobro, honorar za ovo će dobiti sutra, pokupi ovo što si zaboravio i ajde da napišemo to. Da vidimo, čija majka crnu vunu prede. Možemo sad, ali samo ako mi obeća da se neće napraviti. Dakle, znamo da su nas pljuvali glas. Ništa se nije sekirajte. Sve gdje imaju fotografije, sećamo sa sve tekst. Onda ćemo da kačemo na internet kako pokazati javnosti šta je istina, šta je laž. Pa nije to baš tako lako postići. Uzmi svoju mamu kao primjer. Žena radi kao medicinska sestra. Kad dođe kući sva izmrna, isti tip ljudi čija je jedina zanimacija druženja u poštanskom redu u čekonici na plaži. Misliš li ti da je njoj do praženja istina? Ona brine od tebe. Da li si, evo, imaš li šta da je čovjek? Maus. Čuš što mi ispričala taj neki dan? Bila ona u volanti, nekoj ženi se složila. I ona uzela da izmeri pritisak i ona uletela neka baba i kaže, aha, i ovamo pijete kafe, ovamo žena koliko uđe. Što? Ajde da. Ne, ajde vidimo šta oni kažu. Pazi ovo, drugi protest studenta. Pored toga što su nas nagrabili, začinjene slikom pijamca sa transparentom, ajde mala da pravimo logo. Pa koji? Nisam da smo se nešto čuli. Drži ovo seca. Perspektiva. Huligani ili borci za ljudska prava. Naslov je u direktnoj vezi sa fotografijom koja može reći više od 1000 reći, više i ne zaslužuju. Fotografija smeća sa par pijenica koji se valjaju u prašini. Vjerojatno sa prošlogodišnjih pir festa. List. Ajde sada da vidimo šta je tvoj tatica napisao. Napad na državu. Ovo tekst. Pazi ovo. Ima i slika nas dvoje. Da vidi. Stroška. To nije nam. Stavlja sliku svoje rođene čerke i mobini. Blah. Pa ima slika od tebi. Včera će nas biti preko 10.000. Sve ćemo da snimimo i kako ćemo kačiti na internet. To je jedini način da vide ljudi šta je istina. Rekao mi je Slavko sve tempo da njegov brat poznaje nekog jako poznatog kuka šta zna, tako da će i on doći. Pa tata, ovako neće. Uzmi papir i ovo. Čekaj. Hajde. Sretan Žutić, rođen 1963. godine u Aranđelovcu, gdje je završio osnovnu i srednju školu. Studirao je novinarstvo na fakultetu političkih nauka. Na 3. godini je izbačen sa fakulteta zbog navodne krađe dokumenta, koji su tada služili kao primjer nekadašnjeg rada istraživačkog novinarstva. Da. Nakon godinu dana se vraća na fakultet zbog nedovoljnih dokaza, iako dokumenta do danas nisu pronašli. Fakultet završava nakon 5 godina,
danas ima svoju emisiju, žuta minuta i radi kao urednik dnevnih novina lista. Oženjen, otac jedne čerke od 23 godine koja ga s ovim putem odriče. Sofija. Šta? Sofija, da, dajte, gde ću? Samo mi reci, ko će to da ti objavi? Pa bilo ko dobri podaci, svi oni pišu i stali svaki, da ide vas sad. Vas dvoje, šta se delete toliko? Ko se to probudiš? Nisi malo pojela. Tvoju informaciju, ja sam veoma poravni. Otišao do Aranđelovca, odneo mami lepo. A kad sam se sjetio vas i vaših protesta, u momentu me je glava zrela. Sretan. Gde? Ne mogu reći da mi je drago, ali... Pa da li si ti čoveče mladi? Stavljaš sliku svoje rođene čerke u novine i blatiš. Ma odreći ću ti se preko istih preko. Preko istih nećeš sigurno. Još dosta njih koji bi što pre da me vide van ovog posla. Posao, za tebe je ovo posao. Pa da lažeš jer manješ narod. Posao je sve ono za što si plaća. A mene plaća narod. Želim da kažu, znam, čitao sam u novinama. Što se više primjeraka proda, veća mi je plata. Samim tim, veći tebi džeparac. Ne treba, meni ništa od tebe. Jo, ne znaš što se ti uzrujavaš. Dovoljno što me boli glava zbog vas. Gospodine, izvinite, ali da ću sebi za pravo da se obradim? Samo izvolim, ovo je slobodna zemlja. Pisali ste o meni, imate sve podatke. Ne znam odakle vam, iskreno me ne zanima. Ali zašto bar ćerku ne poštedite? Odakle mi podaci? Pa, recimo, da sam i ja malo istraživao. I ja sam novinar, jel tako? Ti novinar? Ti? Pa tebe kad bi poslali na Bolju da napraviš reportažu o tome zašto u nekom selu umire i zašto ima mnogo manje stanovnika nego pre 30 godina, ti bi rekli da su vampira. Možda bih intervjuisao, to su vampira. Ti ovo su nešto? Šta se dešava? Mama, tata je stavio moju sliku u novine i rekao da sam ja stavio. Kakvu sliku? Sliku mene i Dejana sa protesta. U krupnom planu da svi vide ko moja ćerka. Ja sam vam rekla da vas podržavam, ali od toga nemate ništa, morate sami da se govorite. Još je stavio sliku, ne mogu na pola strane kao da je neki ratni zločinac. Ne može to tako već da se odreti. Dobro, vi bi se trebalo da krenete. Idemo. Ne mogu reći da mi je drago što smo se upoznali, ali sada znam sa kim imam posla. Idemo. Ćao. Doviđenja. Dobro bre, sretne, pa jesi morao baš nju da stavljaš novine. Koliko sam ja shvatio, oni se vole. Tako da su jedno drugom najslabija tako. Što pre ih posvađamo, imat ćemo dva glavna vanstva. Ona je potpuno u pravu, pa ti nemaš mene. Da vidimo šta oni kažu o ovome juče. Saobraćaj u kolapsu zbog protesta. Nije loše, nije loše. Igraju na patetiku. Čuvaj. Da vidimo koga oni čuvaju, svoje dupe ili nešto drugo. Udes osoba koja šanta. Učeo podneva se desio udes osoba koja šantavje. 29 osoba je povređeno, kojih 4 u težem stanju. Kako saznamo od naših izvora, sa terena taj isti voz u Novom Sadu čekali studenti u kojem je bila pošiljka iz Budimpešte upravo za njih. Šta je bilo u pošiljci, ostaje da nam kaže. Gdje? Jebote, lažno dete! Skup je organizovao drugi put u Beogradu, sad vremena blokadu ulica, normalnog saobraćaja i obavljena dužnosti. To sve košta državu i to mnogo. A pošto je protest prošao baš onako kako su organizatori htjeli,
sređenje vlasti i oduzimanje prava ostalih građana, pretpostavljamo da je pošiljka stigla na vreme. Ja, Varsenić. Da, ovo ćeš mi Varsenić. Halo? Milorade! Arseniću, crni Arseniću, jebolite deda da si se stvorio ovdje! Molite žesto. A dobro bre, da si. Ko zna koji put te pitam da li si normalan? Kažeš, primetio si dječka, ali je primetio i deda dječka. Kako sam mogao da znam? Samo sam pratio vaše instrukcije. Kako sada da dovedemo emisiju? U redu je še, smislit ćemo nešto. U redu. Onaj honorar da sam poradiš, hoćeš da mi platiš ove živce što mjeseč. U redu. Što me boli? Sad donesi mi lek, boli. Gdje se nalazi? Pa pored vinjaka, gdje se lek nalazi? Ja. Ovako. Kako sada mislim ovako stanje? Nemojte ništa da mislite ja. Ako se oslovi na tebe pitanje, da ću sutra biti živ. Ajde, gospod. Mislim, kao da ti život od toga zavise i zavise. Kako ti znaš o tom Arseniću? Čekaj, ti studiraš novinarstvo, a ovo filozofiju. Pa recimo da imamo zajednički prijatelj. Kakve su to budale kad se druže sa mnom? Nego, mogli ti tvoji prijatelji da saznaju još? Ne znam stvarno, ali mislim da ja imam jednu ideju. Kako ti? Sedite, sedite, lezite. Odmorite se, vraćam se za par sati, ništa ne bih. Šta će sada za sebe? Milorade! Alo? Gospodine Balaban? Ja sam, znate. Ja vas zovem samo ako biste mogli sutra da dođete na ručak. Da ti pade na pamet. Da, sad nešto razmišljam. Mogli bi i onu kafanicu niz ulicu. Da. Jeste, pa mirno je tamo, da. Neće nas niko uznemiravati, jeste. Samo mi vi javite da ćete doći, da rezervišem ja to mjesto. Odužit ću se, više ne priučim. Jeste. Doviđenja. Ovo je tvoja ideja. Da opet nagradiš jednog gladnog portira. To je fascinantna ideja, koja će nama živote da promeni. U ovom trenutku rekoh, nema ništa bolje. Ovo budu Milorada nema, ne javlja se na telefon, protesti u toku, ja stvarno nemam ništa bolje. Iako imaš nešto reći, šta samo čutiš? Šta mi se desilo crni Arseniću? Šta te izlače? Boga mi si se baš lepo sretno. Šta uradi, ne sam a šta si uradi? Luka, noga, glava, zub. Jebe zube, šta si sredio? Da si je na početku Ne poznam i te ti ugazi, ja. Aj, što ova glupost ne radi? Ako uspije... Današnji protest studenta je otkazan. Važna vest za sve Beograđane. Kao što vidite iza mene, policija rasteljuje okupljene kojih nije ostalo mnogo. Razlog ovome je udes koji je izazvao jedan pijeni protestant pri dolazku na skup udaривši auto beogradskih tablica.
Pritom je nastao lančani sudar u kome je lakše povređeno više osoba. I opet se pitamo, ima li smisla trpeti ovakve skupove kada iz dana u dan imamo samo sve veću štetu? Ukorfil sam navod. Možete zakućite u mene. Sve to kad sam javio vas u televiziji, kao da ste vi to naredili. Tako da ću svi drugi ostali usplaćeni do ove. Samo mi, samo mi. Milorade, si li to ti? To je improvizaciju! Dođi da... To si ti, Milorade. Pa ne bi te ja držao, čovjek. 6 mjeseci znao sam da u tebe čuči gdje. Ovo, tebe, hvala. Nije dobro, nije dobro. Odlično! Alo? Odlično. Alo? Snašće kancelarije? Alo? Alo? Gospodine Mažiću, pa to ste vi. O, kako prijatno je zanađenje. Kako ste? Evo, ja sam odlično. Sad sam stvarno odlično. Vidjeli ste? Pa, morao je neko da im stane na put, jeste? Sretene. Imamo mi neki ljudi. Sretene, povređeni su. Da? Sofija i Deo povređeni su, sad su mi javili iz bolnice. Gospodine ministre, nešto se prekida, neko da biste mogli da dođete u emisiju. Ovih hitu pomoć.